Nataša je upala u klopku produkcije. Pristala je na ono što joj najteže pada. To je moja greška. Ja prvo pristanem, pa onda pregovaram. Zbog čega? Zbog vas. Hoće da pomogne svima. Radim jedan show gde treba da smršam. Jesam ja vama debela puna? Nisam. Ekstra, životom. Dobro, hvala vam. Sjeta što sam stari inače. Zašto je važno da i vi smršate? Ja se jako plašim da stajem na vas. Koje tajne će da otkrije? Oni misle da ću ja da poludim dok sam gladna. Kad nema ništa slatko u kući, tad se uzme jedna šerpica, istopi se šećer, uzme se tako karamelizovan, stavi pod lednu vodu i napraviš lizalicu. Ja sam sita, nisam gladna. Znači, smršala sam. Do kakvih saznanja će doći? Samo da kaže, nećeš umreti. Nemoj da se sekiraš. No manđare, no drinkare i malo ču-ču-ču i to je to. Ovo je prva sprava za mučenje sa kojom ću te upoznam. Dobro, sad je već dostatno koliko me boli. Zašto ne može bez vaše podrške? Da li je pokretač novac ili ljubav? Znači, da izgubiš kilažu, vidim da tebi nije dovoljno primamljivo, ali da zaraziš pare, to ti primamljivo. Jeste. Tako da smo na istoj strani. Da, i ti voliš lovu. Da li je smeh ključ koji otvara sva vrata? Nataša Aksentijević u serijalu Na moj način daće sve i krv i suze i znoj. Od ove jeseni samo na K1 televiziji. Novi serijal Na moj način. Četvrtak u 22. K1. Televizija sa vizijom. Meni ovde ništa nije strašno. Debela pa šta?